Ajmo sad ovo da spanjimo strast, jer vidim da smo sve tri uzrujane. Ok. Marko, da li možeš? Malo muzike. Da nas malo da, opustiš. Noćas moje mol, nebo ne šuje, duša mi je prast, ko da umire. Noćas drugi spava na tvom ramenu, a u mome dlanu zvezde umiru. Reci koga ljubiš, koga opijaš, kome život nudiš, usnama od otrova. Prokleto ti bilo što si varala, život sam ti dao, sve si uzela. Mislio sam, ako odeš, da će manje biti boli, al uzalud što si dalje, tebe srce više voli. Mislio sam, ako odeš, da će manje biti boli, al uzalud što si dalje, tebe srce više voli, više voli. Dopadaš, samo da ti kažem, Ana, rekla sam da pevaš, tako da to je to. Potpuno si nas opustio. Sad mogu iz početka sve. Muzika opušta, to smo shvatili malo pre, tako da što je više slušamo, to je bolje. Sad, kad si spomenula Instagram i blog i celu tu priču, koji je bio razlog zašto ti žela da istupiš javno? Znači, ti si rekao da si to krenula da bih ojačala žene i sve ostalo, ali šta se desi da ti kaš, ja ću sad o tome svima da pričam i nije mi problem da pričam i nije mi problem da me vide, jer neko se plaši. Mislim, ti sjajno izgledaš i nosiš turban i prelepa si, ali neko jednostavno zbog tog fizičkog momenta ne želi da istupi i da priča o tome. Hvala. To su sve uloge koje treba da prihvatimo, zato što ništa manje, mi smo drugačije što nemamo kosu ili neki... Čak može da bude i faza. Jest. Fazno što ne. Čak možda bude olakšanje kad se, recimo, spremaš negde, ti više nemaš problem frizure, nemaš problem... Tako je, imaš uvek asesor. A iskoliš šik i urbano kad se slikaš za opet nešto drugo. Dakle, jeste, razlog mog istupanja javno jeste upravo taj da smanjim put od tačke A do tačke B, tako reći, ženicama i devojkama koje prolaze kroz isto. Znajući kroz šta sam prošla ja, nekako sam vidjela da sam mogla to mnogo kraće i mnogo brže da postupim i reagujem u odnosu na ovo što se desilo sada. Cilj je da se napravi jedno udruženje kao podrška ženama u borbi protiv karcinoma dojke, savjetovalište da ćemo okupiti žene koje su prošle, koje prolaze ili koje možda samo hoće da se edukuju na ovu temu, da se družimo, razmenimo iskustva, da se okupe stručna lica, onkolozi, radiolozi, terapeuti, psihoterapeuti, da možemo da se čujemo i da to prosto ima neki smisao. Ideja jeste, a sad ćemo polako ići ka tome, da budu lekare dostupni 24 časa na sva pitanja, jer meni se lično desilo da imala sam neki problem u toku hemoterapije, od hemoterapije do hemoterapije, nisam imala kome da se obratim jer linije su bile zatvorene, odnosno nije bilo radno vreme više bežanijske kose u toku. Tako da, eto, to je neka namera i ja se nadam da ćemo u tome da istrajemo, obzirom da držim do doslednosti, tako će i biti. Sad si spomenula te probleme. Volio bih samo da nam možda kažeš neki od problema s kojim si se susrela, ali si ga lako prevaziš. Da, pa evo baš jutros. Baš jutro sam jako loše ustala i od sinuć sam dosta iznemogla i umorna, jer vi ne znate kada ćete biti loše od hemoterapije. To može biti sutradan, može biti posle 10 dana. Ja sam znala da će to biti neki ovaj period, ali tako da od sinuć sam loše. Ustala sam dosta bezvoljno, međutim neka rutina u vašem životu ne sme da trpi. Tu su deca, tu su neke sitne stvari koje morate završiti i na kraju krajeva ovo je bilo i lepo da nataram sebe, da kažem ja sam više ne smem da budem loše. Imam danas emisiju koju treba dođem i da kažem
nešto što je lepo i što će biti korisno. Tako. A kad smo pomenuli decu, kako ste njima objasnili šta se deša? Mislim, sad ne znam koliko imaju godina i kako... 11 i 3. 11 i 3, ovo je mali. Da, ove 3 godine je mali, tako da on još i ne zna šta se dešava, ali je vrlo simpatično reagovao kada sam se ošišala ovaj, na ćelavo. Onako bilo je aaa, kao smešno si u tom smislu. A stari je rekao, mama, ne, ružno ti. Ja sam rekla, dobro, Lazare. Fora je. Fora je. Ja sam u trendu. I zanimljivo je, Kanja, ja sam se, pre nego što sam se ošišala na ćelavo, promenila 3 frizure. Za 20 dana, mogu vam reći, krajnje je zanimljivo da menjate, da se odvažite, svaka žena zna, ja sam odugu kosu, kako je kad skrenete i na paži, da, ne znam, kao, da kraću mušku. Da, imala dobu kosu. Da, e sad, pazi sad, idemo kraće još. Ovaj, to je bio herojski podvig, moram ti reći. Ovaj, i uživala sam u menjanju tih frizura i tih uloga, tako da, eto, s decom sam to lako, zato što sam rešila. Prvo sam išla postepeno. Mama ima neke terapijice od kojih će lekovi da bi se izlečila. Možda da ju nateraju da mi bude, da mi opada kosa, da mi bude lošije, da mi bude muka. A sve će to biti dobro. I onda sam ga uvodila u sve to polako da bi na kraju rekla ovaj, to je samo posledica svega i bit ću dobro. Jutro sam dozvolila sebi da plačem pred njima. Znači, dozvolite sebi da se osjećate loše. Dozvolite sebi da taj mali ugao u sobi, dozvolite sebi suze uveče, dozvolite sebi da se glava odmori na kolenima, zato što sve to jeste prirodno. Kada silimo emocije, to onda nije prirodno i onda ste opet u konfliktu sa sobom. Pojenta ne biti u konfliktu sa sobom. Suze su okej, okay, što bi rekli. Da, to je definitivno... Cijela emisija je u tom smislu negde da. Suze su okej. Okay. Da, okej okay, plakati, da. Tako nazvati čest... emisiju. Da, suze su okej. Okay. Pa da je malo pre Ivana rekla isto kao treba da plačeš, trebaš da izbaciš sve to iza sebe. Marko, jel plačeš? Evo sad. Levo plačeš, moram ti reći s osmijehom na licu. Mislim da ćemo da svi ovaj, da se rasplačamo ovaj za kraj. Ali dobro, mislim, eto, to je sve okej. Okay. Evo sad imamo još kratko vremena. Šta bi ti negde to za kraj poručila ženama ili bilo kome ko ima raka? Eto, mi smo negde pričali o ženama zašto si ti pokrenula žena ženi. Da. Ipak je jedna vrsta raka. Ali ajmo za sve one koji imaju... tu bolest jednostavno, šta bi ti njima poručala? Ne bih ja samo ženama koje imaju ovaj, ovu bolest, odnosno koje prolaze kroz karcinom dojke, ja bih poručila svim ženama da izaberu najbolje za sebe i da počnu sebe da tretiraju kao kraljice, zato što je vreme. Kažem, nemojte, budite zadovoljne uveče kad legnete, budite zadovoljne ujutru kad ustanete, a morate staviti prst na čelo i da se pogledate u gledalo, jer kada ste zadovoljne, to se na ženi vidi. Kada žena nije zadovoljna, to se vidi još više. Morate mnogo da radite na sebi, to je u stvari mnogo morate da radite. Da li možeš da nam završiš emisiju uspevanje? Da ćemo neku tu zmi, da ćemo nešto da... Prvo ne, neku pršu. Gledajte nas i sutra u 15 do 6. Bobana imala sjajne sagovornike na temu. Na temu, šta sam... Ljubavi. Šta pričam sutra? A da, sutra je ljubavi, zaboravila sam, ne. Mozak ne radi više. Sutra pričamo o danu ljubavi sa Lavom Igorom i svašta ćete verovatno saznati. Da li slavimo, ne slavimo... I kako da privučemo srodnu dušu, kako da opstanemo u dugim vezama, tako da, eto, sutra malo veselije teme o ljubavi. Uživamo s Marka Veraju, hvala. Da spavaš pored druge žene, svi su znali osim mene, iza leđa su mi pričali. I neka pijana budala, ne bi tako nisko pala, kao što si ti, kao što si ti. Nisam ja ko one tvoje, da mi baciš sitni, što se dotera, što se prave gluve slepe, ja ću u tri lepe da te otera. Kada menja se vreme, zaboliš me do kostiju, mnogo si poleteo, a moliš za milostinju. Milione ti želim i puno dobrih godina, a zauvek ćeš ostati bogata sirotinja.
Kada menja se vreme, zaboliš me do kostiju. Mnogo si poleteo, a moliš za milostinju. Milione ti želim i puno dobrih godina, a zauvek ćeš ostati bogata sirota.